kada je riječ o popularnoj reality učesnici Maji Marinković, ona je totalno pobjesnjela pa je tako i poručila cimerima iz reality programa da čuje ona sve što ju ljudi dobacuju u prolazu, da zna apsolutno sve, pa tako je i rekla. Vi što mislite da ne čujem ta silna dobacivanja, ja sve čujem kada ljudi prođu i grdno se varate da ne čujem. Imam ja uši i na leđima, imam uši i na glavi. Vrlo dobro znate da sam u neki odnos ušla kao slobodna žena, tako da nisam nikome ja ništa preotela, govorila je Maja Marinković. Ako je neki muškarac sa mnom ušao u odnos, ušao je odrešenih ruku. Svako zna koga ima u spoljnom svijetu, kao što je odgovoran za svoje ponašanje, ovdje govorila je ona. Ja sam svakom rekla što imam i u svaki odnos sam ušla ja čistog srca. Stanislav to zna i ne želim da se pravdam bilo kome. On kod kuće neka rješava što misli da treba, ja nikoga ne diram, prva, govorila je. Maja Marinković naravno i objasnila što je objasnila. Mnogi su iskomentarisali da odnos Maje Marinković Stanislava Krofaka neće uspjeti, da će oni pući, da neće biti zajedno, da je samo pitanje momenta kada će njihova veza doći do kraja. Da li javnost ima pravo ili će oni dokazati to nama suprotno, ostavit ćemo svakako na vremenu da propratimo, jer njihova zanimljiva ljubavna priča nikoga nije ostavila ravnodušnim.